Pozdrav drugari, Torima ovdje. Želeo bih samo da iskoristim ovu priliku da svima koji danas slave Božić čestitam, iako je skoro 8, pola 8. Ja sam zakasnio malo, ali nema veze. I ovu priliku bih iskoristio da izrazim veliku zahvalnost ljudima koji su uljepšali ovu godinu koja je na izmaku meni. Znaju ljudi o kojima se radi i već sam pisao na statusu na Facebooku. Tako da ovaj klip zapravo sam mislio da snimim kao mali update, što bi Milan Ninić rekao. O čemu se radi? Radi se o tome da ću pokušati u narednom periodu barem jedan video na 2 dana da ubacim. Tako da mi pišite komentare toga, ne znam, zbog položaja kamere malo mi je nezgodno, dole u komentare, ovdje tako tu ispod pišite šta bi željeli da ja obrađujem. Isto tako mi slobodno pišite i na Facebooku, pošto će i na Facebooku biti live streamovi po potrebi, najmanje jednom sedmično, tako da trudit ću se da live streamovi ne budu u kući, nego van, kao što je bilo noćas ispred Mozarta. Tako da to bi bilo to za ovaj video od mene. Pozdrav!